Nevene, su se slegli utisci posle finala, da li se pripremaš već za Beosong? Da, slegli su se utisci i sad polako slušavam ove svoje snimke sa finalne večeri, tako da, eto, zadovoljna sam. Jel bi inače rekla za sebe da si romantična? Kako gledaš na romantiku? Pa, mislim da jesam romantična, ali nešto previše opterećena time, ali jesam. Ide li to uz tebe, uz tvoju ljubav prema skijanju? Nedavno smo pročitali u novinama da si vatreni skijaš. Da, skijam u svoje 4. godine, tako da, eto, ove godine nisam još otišla na odmor, ali nadam se da ću to uraditi uskoro. Koja ti je najdraža destinacija na kojoj si do sad bila? Put u Rotterdam mi je najdraži, ostao najlepši u sećanju i onako oduševljena sam arhitekturom i tim gradom, tako da Rotterdam. Šta u stvari radiš kada si na godišnjem odmoru? Uvijek imam neki aktivni odmor i tokom odmora nešto moram da radim, da se bavim sportom, tako lakše zaboravim na sve i najbolje se opustim, tako da dobra knjiga, malo sporta, eto, to je najbolji odmor. Koje ti je omiljeno jelo? Rižoto, sve što ima veze sa povrćem.